Svaki pravi sportista borilačkih veština, ja sam bodybuilder, esteta, umetnik. Borilačke veština. Svaki dobar trener će reći svom učeniku: ne koristi boks, jer sam ranije trenirao boks, da biješ narod i svoju veštinu ne pokazuj, već je čuvaj u odbrani slabijih i sebe. Ako vidiš da neko dira, pa onda. To su pravi sportisti. Ovi što dolaze i tu nešto rade ili da bi bili viđeni sa slikom po teretani, manite se te priče. Ja ne želim da vi svi budete šampioni i ne možete, i da hoću i ne možete. Ja ne želim čak ni da se takmičite. Ja samo želim da budete sportista. Ne morate da se takmičite, ne morate biti šampion, ali da živite sportski duh, da živite sportski život, živite zdravu priču. To je moja misija. Znam da to mogu, jer neću da prihvatim poraz, i neću da prihvatim da ne mogu, i neću da prihvatim da mi niko kaže da neću biti ja ono što želim i da neću dobiti ono što je moje. Ja ću ga uzeti, jer ja idem da uzmem ono što mi pripada, ja idem da pobeđujem, ja ne idem da se takmičim, ja sam rođen da pobedim, ne može niko ništa. Dok god nosim ovu glavu i dok god hodam ovom zemljom, da, naravno, neka kažu da sam takav i takav, ali ja znam ko sam. Srbin s Kosova i Metohije, rođeni Pećanac, kršten u Pećkoj patrijaršiji. Verujem u Boga i za Srbiju ću da poginem, ali za govna koja vode Srbiju neću, jer me ne zanimaju. Daj mi prvi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niko nikad ne može oduzeti. To je rad i trud i krv i znoj. Ponosan sam jako na sebe. U glavi mi je bilo samo da nisam, da izneverim svog sina, vas koji ste uz mene, moju porodicu i sve ljude koji mi žele zlo i koji mi žele da me nema, da im dokažem da sam jači od svega. I dokazao sam.